kurde vlada sila tu pomaže, samo jedna. Jednostavno je. 1 i 1, 11. Vilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Tamo gde vlada sila tu pomaže, samo jedna. Jednostavno je. 1 i 1, 11. Vilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Ovo je nešto što ne smije da nam se dogodi. 4. marta treba da odlučite da li želite gradonačelnika koji je posvećen uspehu Beograda ili gradonačelnika kome je stalo samo do sebe i sopstvenog džepa. Zato što volimo Beograda.